Aleksandar Tomić, Alt kanal. Pretplatite se na kanal, lajkujte, komentarišite, uključite sve notifikacije da znate kad sledeći klip izlazi. I dalje igramo American Truck Simulator. Proširujemo ove nove tri garaže koje smo kupili malo pre. U Flagstaffu, Tucsonu i Yumi. Prvo proširujemo u Flagstaffu. Proširujemo u Tucsonu. Proširimo Yumi. E, sad ćemo da kupimo 15 kamiona za ove tri nove garaže. Kupit ćemo online. Idemo u Volvo prodavnicu.
Kupujemo prvo za Tucson. Sad kupujemo za Jomu. Sad kupujemo za Flagstaff. Kupili smo 15 kamiona, sad ćemo 15 radnika da zaposlimo. Idemo u najam vozač i zapošljavamo njih 15. Tu sada smo zaposlili, sad idemo u Jumi da zaposlimo. Sad idemo da zaposlimo u Flagstaffu. Preplatite se na kanal, lajkujte, uključite sve notifikacije da znate kad sljedeći klip izlazi. Završili smo današnjim klipom.